Evo, pokazuću vam da vidite prvu onako sliku iz ovog autobusa na Atinu. Ovdje nema nigdje jedna trava ili zelenilo, jer je sve izgorilo. To sam videla iz aviona. Ima puno nekih automobila ovdje, isto su svi boje žute. I evo, ovdje ja mislim da je ono, vidite neko, da li ovdje brdo Olim, nisam sigurna. Zaboravila sam tu istoriju. Više nisam plašila, ja se u principu nikada ničega ne plašim, sem kučeta, ali ja ne znam zašto, to je neki tako, sam imala strašan osjećaj straha u sebi za ovo putovanje, da ja ne mogu da vam opišem. I samo sam se stvarno molila Bogu da mi pomogne na ovom putu. Ali evo do sada, evo mislim da je sve u redu. Samo da se snađem, još tek sam ono došla, mislim da na pola puta, jel? Pirej u Atini u Grčkoj i ovim brodom idem za ostrvo Ejinu. I evo, prvi put sam uzela kameru, do sada sam skroz telefonom. Cijelo ovo putovanje sam vlogovala, snimala, jer ovo nije za mene obično putovanje, ovo je za mene specijalno putovanje gdje sa mnogo iskušenja koje sam imala
na putu i već dugo. Nadam se da ću stići u manastir Svetog Nektarija na Egini i ovaj brod na kome se sada nalazim, koji ide za Eginu i od ovog trenutka kada krene u 6 sati, za pola sata od sada posle podne, znači 6 sati i 15 minuta putuje do Egine. Ovo je ogroman brod, ja sam gore na zadnjoj palubi, ima dva kao sprata i plus prizemlje. Ima, dole ubacuju automobile, jer Egina je ostrvo. Tako da, evo sada sam tu. Znači, ovo je za mene zaista nešto posebno. Dugo željeno putovanje. Duhovno, totalno pokloničko. Danima sam se, znači ono, nikad se tako nisam osjećala, danima sam se tresla od straha da li ću da se snađem, što ja nikad se u životu ne bojim da putujem sama, stvarno, nikad me nije strah, uvek se snađem. Ovo je prvi put da me je bilo stvarno strah. Kako ću da se snađem, nije me ništa drugo bilo strah, jer nisam imala bukirani hotel i ništa, međutim, uz Božju pomoć i Svetog Nektarija, deca su mi rezervisala Milan i Maja hotel za 2 dana, znači za petak večer i subotu večer, prespavaću u Atini i ako Bog da, vidjet ćemo da se sve što je moguće malo duhovno potkrepim, ono što u Londonu ne imam i što nama tamo nedostaje i fali, da ću uspjeti da doživim evo ovde, jer Egina i Sveti Nektar je nešto posebno. Dim koji izlazi kao da, uopšte mi nije jasno zašto ovako dimi. Da li je ovo na naftu? Verovatno, pojma ne. Sad silazim na donju palubu.
ovako izgleda moje brojče. What time they are closing? What? What time they are closing? Today in, I don't know, 7 o'clock, 7:15. Mm-hmm. What is name of this church? Don San Panagica. Very nice church. Yes. Sveti Nektarije. Vidite da već skoro da je pao mrak i on mi je rekao, ovaj taksista mi je rekao da manastir je zatvoren i da ne treba da idem. Međutim, ja sam insistirala da treba da odem u manastir zbog toga što tamo mi je bio zakazan smeštaj da prespavam. On kaže nemojte da idete, džabe, manastir je zatvoren. Međutim, ja opet nisam imala drugog izbora, u stvari ja sam mislila to je normalno da idem tamo, otvorit će mi neko i smestit će me da spavam. Pogledajte koji mrak i u koju šumu ja idem, gore, jer se manastir nalazi na brdu totalnom, jedno, ne znam koliko, 10-15 minuta se vozi kolima i to je stvarno, i kad se izađe iz grada, iz Egine, naseljenog mesta, vidjet ćete da nigde žive duše nema. Ja ne znam kako, mene nije bilo strah. Ja sam toliko veru imala u Svetog Nektarija. Ja ne mogu da vam opišem koliko, ali ovo je nešto što, ne znam, sada kad gledam, ja se ježim šta sam ja uradila, šta sam doživjela. Ja sam išla u nepoznato sa nepoznatim čovekom i bila sam sigurna da treba tako da uradim. Jer on, kada sam ja insistirala da hoću da idem u manastir, iako je on rekao da je zatvoren, on je čovjek prihvatio da mene odveze u manastir. I sada, evo pogledajte, ja sam se sklupčala na zadnjem sedištu, čekam, sedim i on me vozi i sve više mrak pada i sada ovde kuće već nestaju i to brdo, ne mogu da kažem ni planina jer je prosto golo, nema drveća, kamen je i evo vidjet ćete kako izgleda. Znači to je nešto strašno što sam ja uradila,
po mraku, ne poznajući grad. Prvi put u životu sam ovde na Egini. Prvi put u životu sam kročila nogom. Prvi put u životu idem u manastir. I idem sa taksistom koga ne poznajem. I prosto, ja sam bila ubeđena da tako treba. Kada sad pomislim na to, stvarno se ježim, verujte mi. I vidjet ćete sada, kada smo došli do manastira, on je hteo, čovek, video vrata, ja vidim vrata, potpuni mrak, nigde žive duše nema, nigde svetla nema, nigde ništa nema. Dovezu me pored kapije koja je potpuno zatvorena. I on je stajao, isključio automobil i sedao unutra i verovao da ću ja da shvatim da je manastir zatvoren i da ja ne mogu da ostanem tu i da me vrati nazad. Međutim, ja sam toliko bila nekako ubeđena, uporna, da ja treba tu da ostanem. I on, rekla sam mu da on slobodno se okrene da ide, evo vidite, sada stižemo, da on treba da ide, a da mene ostavi. Kad se on okrenuo, posle nekoliko minuta čekajući mene, on je otišao nazad u grad. Ja sam u ovom mraku ostala potpuno, potpuno sama. Evo ga ulaz, vidite. Nego sada, evo ovde. Ali meni nema ko da otvori. Evo ga Sveti Nektarija. Verovatno, ne znam zašto li je to. Sveti Nektarija, ja te molim, pomozi mi. Oprosti me grešno i pomozi mi da uđem kod tebe. Kada je vozač taksija otišao, ostala sam u potpunom mraku. Apsolutno nigde žive duše nije bilo. Nikog nije bilo. Ja sam zapomagala, zvala sam, molim vas, otvorite mi vrata. Ima li nekog da mi pomogne, ima li nekog da mi otvori vrata da uđem. Međutim, nigde žive duše, ničega nije bilo, ništa se nije čulo, jednostavno su se samo čuli da li su to bili kučići u nekoj daljini ili su to bili vukovi koji su zavijali, ali nigde žive duše nije bilo. Ja ne mogu da vam opišem. Ja se uopšte nisam ni plašila, iskreno da vam kažem. Ja sam samo gledala i stajala ovde ispred slike Svetog Vasilija, Svetog Nektarija. Stajala sam ispred slike Svetog Nektarija i tu je postojala ova lampa koja se palila i gasila non stop. I kada se pomerim, ona se ugasi, kada se pomerim, opet ona se upali. Međutim, ja nisam osjećala nikakav strah, iskreno da vam kažem. Uopšte se nisam toliko bojala, uopšte se maltene nisam bojala, bila sam srećna što sam tu, ali opet bilo mi je čudno da ja nikako nikog ne mogu da dozovem da mi otvori manastir, jer sam se nadala. To je bila jedna kuća u kojoj su ljudi, pretpostavljam, spavali, ili su tu bile monahinje, međutim, apsolutno nikog nije izašao. Bila je velika kapija koju sam ja čak pokušala da preskočim i da ostanem te noći u manastiru, unutra u dvorištu manastira, da prespavam, ne bi me bilo strah. Bilo bi me strah i razmišljala sam, ako ja njih ne mogu da dozovem, što nikog nisam mogla da dozovem da mi otvori, ja onda ću noć, to je bilo možda sada 10 već sati, znači ja ću ujutru da ostanem tu, možda da me napadnu kučići, mogu da me napadnu divlje životinje, a ostaću van kapije manastira i to me je bilo onako, bilo mi je to nezamislivo, a volila bih da sam se našla unutra, samo da sam tu kapiju preskočila, da sam ušla u dvorište, ne bi mi bilo strah da budem u dvorištu. I šta sam ja uradila? Ja sam, kada sam shvatila da ću ostati ispred samog ulaza i da nema šanse da uđem unutra, ja sam uradila to što sam uzela sa mog telefona i napisala sam taksi služba da pokušam da nađem neki broj, da pozovem taksi iz Egine da dođe, da me uzme taksi
i da me odveze dole. Međutim, najveći problem je što ja uopšte nisam imala smeštaj obezbeđen, znači nikakav drugi hotel, nisam znala gde da idem, a već je noć. Tako da je to bilo stvarno nešto strašno, strašno, verujte mi. I mogla sam, znate, ukucala sam taksi Egina, mogla sam ja da dobijem bilo koji broj na ovom svetu, mogla sam da dobijem Atinu, mogla sam da dobijem drugu državu preko Google-a. Ja sam samo imala sreće i uz pomoć Svetog Nektarija, hvala mu, javio se čovek od taksi služba. Ja sam rekla da li je to Egina taksi, kaže jeste. Ja kažem, nalazim se ispred manastira, može li neko da dođe da me uzme. Čovek mi je rekao doći će taksista uskoro i znate šta, što se mene tiče, mogao je da dođe bilo ko. Mogao je da dođe, ma znate šta, i u tom mraku i to, ja ne znam, ali ja nisam više imala kud, iskreno da vam kažem. I to je nešto što ja nikada u svom životu neću zaboraviti. Ja sam sačekala u tom mraku i onda se pojavio auto, došlo je svetlo upereno u mene, u tom mraku, pored kapije, ja stojim na ulazu u manastir i ja sad nemam kud, priđem tom čoveku i ja kažem, jel možete da me odvezete? Ja kaže, gde da vas vozim? Ja kažem, ja nemam nigde, ja sam ovde zakasnila da uđem u manastir, možete da me odvezete u neki hotel? On kaže, nema problema, uđite unutra. Ja nisam imala, znači, drugog izbora, samo sam mogla da verujem da će Bog da me spasi. Ja sam onda ušla u kola sa tim taksistom i on je za 10 eura, mislim toliko košta taj put, toliko su ljudi pošteni, toliko ja ne mogu da vam opišem. Taj mrak ja nikad u životu neću zaboraviti. Mesec je bio kao lopta, najveći, znate koliki mesec, kao da se spustio iznad planine i da mogu da ga dodirnem. I ja sam polako sa tim vozačem taksijem sišla dole. On me odveo ispred jednog hotela koji stajao jedan čovek nigde žive duše. Kaže, li imate sobu? Ima koliko? 25 eura soba. Ja sad ne smijem ni da uđem u sobi, u taj hotel gde samo jedan čovek, neki dečko ispred, razumete. I ta soba, evo, snimila sam, vidjet ćete kako izgleda, jadno, bedno, ali nije mi bilo bitno samo da uđem. Međutim, i tu me je strah bilo da uđem, jer opet ni tu nije bilo ni gostiju, ni ljudi, samo taj jedan dečko ispred koji je 30 godina imao, uopšte ne znam ni ko je taj dečko bio, razumete, ni da li je vlasnik hotela, da li stajao tu nešto ispred kao na ulici, mislim, neverovatno, samo da vidite tu sobu i ta vrata na sobi, to je se zatvarala samo s polja, ja nisam mogla s unutrašnje strane da zatvorim, nekako je to bilo nemoguće, čudno, ja ne mogu da vam opišem, ali sam samo verovala u, evo vidite, tu sobu, tu moj ranac sam tu spustila, evo pogledaj ta vrata, uopšte ne mogu da ih zatvorim. Mislim, toliko, ali kao imala sam sve što mi treba za par sati i ujutru sam se probudila Petak u je 5 sati, vidjet 6. ćete sada nastavak, novembar kako sam 2018. izašla godine, i to sam nalazim se snimila, a na ovo pre toga ostrvu nisam bila, Egina. evo, mene u toj Ustala sam u sobi. 5 ujutru, sad je 5:30. Napustila sam hotel, tražim negdje da pijem kafu i idem polako ovom ulicom, nema nigde nikog, a nije baš prijatno. Ali nadam se da će osvane za koji minut i nalazim se ovde pored mora Egejskog, jer Egina je ostrvo kom se nalazi manastir Svetog Nektarija. Tako da, evo idem polako, ako mogu da nađem neku kafu da pijem, jer nisam ništa, pa nisam pila kafu. Ali petak je, neku crnu kafu treba da nađem danas. Eto tako. Ovo je jedna govornica, evo vidite. Dupla. Ono po čemu je Egina mnogo poznata, to je po pistačima, vidite. I kažu da su ovde rastu najbolji pistači na svetu i kažu da ih je Sveti Nektarije blagoslovio i ima 365 crkava ovde, tako da je ostrvo vrlo poznato po crkvama i po pistačima, po olive oil, znači olive oil.
pistacije, pistacije, pistacije. Nešto vrlo neobično što sam videla ovde na Egini je ovaj parking za kočije i konje. Tu se čuju zrikavci. Evo, slušajte sami. Vidite, ovde su kočije konja koji voze ovde. Mrak je još uvek. Znači, ovi konji i ove kočije voze. Vidite kako je. I to je ovdje napravljeno tako. Verovatno se jacarade. Neobično, pored mora, ali je potpuno mrak, nema nigde nikoga. Ovo je tipično jedan restoran za kafu. Ovde je bilo sve tiho i nigde žive duše nije bilo do 7 sati. U 7.00 kao da se grad probudio. Ljudi su izašli na ulicu i u 7.00 ja sam ušla u prvi autobus koji je krenuo za manastir Svetog Nektarija. Evo nalazim se u autobusu i tu sam jedini putnik bila. Vozi ova žena koja vidjet ćete usput dok vozi. Pored svake crkve, pored koje prolazim, oni imaju male crkvice, velike, mislim, ona je tu stanovnik, zna. Pored svake se prekrstila, vidjet ćete u užetku. Znači, ovo je od 7 ujutru prvi autobus koji je iza Egine krenuo za manastir Svetog Nektarija i ja sam krenula posle, evo je moje noći koja se ne može posle opisati. Ja sam sad htjela da vam je opišem kako je bilo, da se posle ne može posle. Thank you.
lepa žena kako vozi, moli se i krsti se Bogu. Al vozi to. Very popular horse, huh? Yes. Thank you.
kaj mu? Ti ne kaj se, kaj misliš, dulica še vrame? Pa ne, dito, taksi, taksi automobil. Very friendly. Oh, is this monastery now? Yeah, it is.